Kada su mi Computerland i Razer poslali Razer Wolverine V3 Tournament Edition gamepad, odnosno kontroler, ja se prilično obradovao, a s druge strane, ja o kontrolerima znam stvarno jako malo, uvek sam bio PC Master Race lik i igrao sam uglavnom na mišu i tastaturi. Poslušao sam svoj savjet, otišao sam na svoj Discord server i pitao sam ljude šta oni misle o ovome i da me upute o kontrolerima generalno kako bih imao bolju sliku o tome kakav je zapravo Razer Wolverine, a ako želite da saznate šta sam sve ja saznao, ostanite sa mnom do kraja. Kad gledamo jedan kontroler, u principu manje više gledamo iste stvari kao kad gledamo neki miš i tastaturu. To je, da kažem, moj domen, tu dobro plivam, tu znam šta treba da gledam, a kada je Razer Wolverine V3 Tournament Edition u pitanju, on konkretno ima Hall Effect analogne pečurke, što sam saznao da je strava i da to ljudi vole. Takođe ima i Hall Effect analogne trigere, to su RT i LT, ovo je Xbox Layout Controller, tako da ta dva tastera su analogna i Hall Effect su, takođe imaju ovu opciju za zaključavanje, tako da možete da im skratite putanju da budu praktično kao mouse klik, manje više takav je osjećaj. Kada je u pitanju ovaj klaster XYAB, on je isti kao i ovi pozadi tasteri, tako da manje više kao je da klikćete miš, pod mojim prstima to je bilo super taktilno, ja sam bio jako zadovoljan, igrao sam God of War i bilo mi je stvarno mega zabavno da igram God of War koristići Razer Wolverine V3. Takođe vidimo LB i RB tastere koji su, opet kažem, kao da su miš klikovi i imamo dodatne tastere M1 i M2 koji se nalaze u ovom klasteru ovde gde se nalaze triggeri. Sa donje strane džojstika vidimo 4 dodatna tastera koje su programabilnog tipa, možete da ih asainujete na određene stvari u nekim igrama i tako dalje. Kada je Steam u pitanju, prepoznavao mi ih je bez ikakvih problema, znači mogao sam da radim nešto sa ovim tasterima ukoliko igra dozvoljava te kontrole, ali Synapse Software apsolutno nije hteo da prepozna ovaj joystick. Ja sam probao sve, reinstalirao sam Synapse, kačio sam joystick, vraćao ga 565 puta, prosto nije hteo da ga vidi ni u jednom momentu, koristio sam isključivo Razerov kabel koji je došao uz Wolverine V3, koji je inače stvarno jako dobar kabel, 3 metra dužine, USB-C je ono što ide u joystick, USB-A je ono što ide u vaš računar ili već neku konzolu, pošto Razer Wolverine V3 Tournament Edition je sertifikovan za Xbox, tako da ako hoćete da koristite ovaj kontroler umesto Xboxovog kontrolera, možete to da uradite bez ikakvih problema. Kada smo kod kabla, jako je bitno napomenuti da je Wolverine V3 isključivo žična veza sa vašim računarom, odnosno konzolom, znači ne postoji neka opcija da idete bežičnim putem, ako to hoćete, to je Wolverine V3 Pro, tako se zove taj model koji je bežični. 1000 Hz mu je polling rate, on može da se podešava nekim, ima kao hotkeyeve neke kako možete da menjate 1000 Hz ili 500 Hz polling rate, što je strava, jer to sam uspeo da uradim, jer mi Synapse nije radio, ali pročitao sam na Razerovom sajtu kako se to radi, delo mi da je sve bilo ok, stvarno nisam osjećao nikakav lag, nikakav input lag, sve je bilo ok, instant su se dešavale stvari, kako sam se kretao i tako dalje, iako to izgleda jako smešno kad ja radim, pošto nemam nikakvo iskustvo u igranju s kontrolerom, ali bukvalno mi je delovalo da u momentu kako šta pritisnem da se instant dešava, tako da bilo je sve ok, stvarno nisam imao zamerke. Kao što rekoh, ja Synapse nisam uspeo da nateram da radi apsolutno ni u jednom slučaju šta god da sam probao da radim. Znam da drugi ljudi u principu pričaju da možete da remapirate ABXY klaster i možete da asainujete dugmiće da rade druge stvari kad uspete da usposobite Synapse. Ja nisam uspeo, tako da ne mogu iz prve ruke da vam kažem da li je to stvarno tako ili ne. Prilično laički pričam da su ovo, da kažem, tasteri koji izgledaju i zvuče meni i da je osjećaj kao da su miš klikovi, u stvari oni se zovu Razer Mecha Tactile Buttons, to je znači taj klaster ABXY, takođe isto važi za ovo gore, znači to im je neki, da kažem, naziv. Ovi claw grip dugmići su, ovi su claw grip dugmići, a ovi dole se zovu mouse click back buttons, nemam pojma šta to znači, ali verovatno su koristili tastere koji se nalaze back i forward na mišu. Sve u svemu osjećaj pri korišćenju, kvalitet izrade, sam dizajn je nešto što ja stvarno nemam da nađem ni jednu zamerku. Ovaj joystick izgleda jako lepo, Xbox layout, deluje mi kao onaj njihov Elite kontroler, imao sam prilike da ga koristim par puta i moram da priznam da mi se sviđa kako leži u ruci i tako dalje, ja nisam imao nikakvih problema da dohvatim, imam prilično malu šaku, ali generalno nisam imao problema da dohvatim ni jedan taster koji god da sam hteo, i pozicija ovih donjih dugmića mi deluje da je stvarno super urađen. Ponovit ću još jednom da ta taktilnost je nešto na što ja volim da obratim pažnju i da je to nešto što se meni sviđa i zvuk ovog džojstika koji proizvodi zapravo je stvarno strava. Poslušajte ovaj kratak test zvuka pa procenite i sami.
za moj ukus, ja opet kažem, stvarno nemam referentnu tačku da kažem ovaj joystick je top, ovaj joystick nije top, ne znam, prosto nisam se bavio kontrolerima, ne zamerite. Takođe ono što ima je audio izlaz za slušalice i sam kontroler ima neku reprodukciju zvuka, nešto je hteo da pusti nešto iz sebe par puta, ja sam to ugasio i bio sam u fazonu, ne treba mi, imam sluške ili mogu da stavim sluške u joystick, tako da možete da kontrolirate, to jest možete da razgovarate sa vašim saigračima ili šta god ako igrate nešto online preko ovog kontrolera, što je stvarno super. Vibracioni motor u ovom kontroleru je, ja opet ću da ponovim da nemam tu referencu, ne znam stvarno šta je dobar vibromotor ili ne, ali ovaj vibracioni motor je strava jak, znači ja sam imao čak potrebu da ga smanjim u par navrata, bio mi možda čak i prejak. Ne daj Bože da ga ostavite klot na stol ovako koji nema neku podlogu i to će skače, to će da se dere i tako dalje. Tako da stvarno je bio dobar, jak, taktilan motor, nemam ništa da zamerim, bilo je stvarno sve cool. Eto, na momente sam čak imao potrebu i da ga malo smanjim, zato što mislim da je bio prejak. Sve u svemu, ako pričamo o Razer Wolverine V3 onako izolovano, ovo deluje kao stvarno vrhunski kontroler. Ako pričamo o kontrolerima inače, mislim da imate neke mnogo bolje opcije, to je ono što sam ja saznao, da imate mnogo bolje opcije koje koštaju 50 do 100 evra, a cena ovog kontrolera je negde oko 150, 140, 130, zavisi gde ga nalazite. Da li je previše ili ne, recite vi meni u komentarima. Ja stvarno ne znam da vam kažem, ja pričam izolovano samo o njemu jer sam samo njega testirao i tako testirajući ga ja nisam našao ništa što mi specijalno smeta. Opet kažem, na Discord serveru sam saznao sve i svašta vezano za kontrolere, tako da ovom prilikom da se zahvalim ekipi iz Discorda, stvarno momci pomogli ste mi, bukvalno nisam znao ništa, ljudi su mi sve objasnili kako šta funkcioniše, tip top. Vama hvala što ste gledali ovaj video, hvala vam što ste se družili sa mnom, hvala Razeru i Computerlandu koji su mi poslali ovaj kontroler da ga istestiram. Obavezno bacite u komentaru kako se vama čini Razer Wolverine V3, koja je bolja opcija, šta treba pogledati još. Deluje mi da je svet kontrolera jako zanimljiv, podjednako kao i set mehaničkih tastatura ili miševa i tako dalje, prosto se nikad nisam bavio njime, možda ćemo to da promenimo nekada u budućnosti. Bacite jedan like, subscribeujte se kad ste već dole, a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravljam.